Gradonačelnik Subotice Jene Magla i predsednik Skupštine grada Ilija Maravić su danas posetili javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo, gde su sa vršiocem dužnosti direktora ovog preduzeća Slobodanom Miloševim razgovarali o zatečenom stanju i o aktuelnim problemima u preduzeću. Gradonačelnik Magla je ponovo skrenuo pažnju javnosti da je u ovom preduzeću bilo najviše problema vezanih za poslovanje i finansije, ali izjavio da mu je drago što je direktor Milošev uspeo da napravi jedan ozbiljan iskorak u smislu popravke situacije koju je zatekao u decembru mesecu kada je došao na čelo ovog javno-komunalnog preduzeća. Ja se nadam da ćemo u budućem periodu popraviti mnogo bolje situaciju. Moram da kažem da je lokalna samouprava zajedno sa rukovodstvom javno-komunalnog preduzeća u potekla 4-5 meseci zaista preduzimala ozbiljne korake da držimo, tako da kažem, iznad vode ovo javno-komunalno preduzeće. Bili su nagomilani veliki dugovi. Mi smo maltene iz nedelje u nedelju morali intervenisati i spašavati ovo javno preduzeće, ali mislim da je to bilo u interesu zajednice i u tom smislu vidim da i gospodin direktor i njihovo rukovodstvo rade na tome da se sanira situacija, da su preduzeti zaista ozbiljni koraci da se finansijska situacija sanira, a i nadam se da ono što radi policija već mesecima u ovom javnom preduzeću i što radi interna revizija koju sam ja imenovao, za kratak period ćemo znati faktički šta se dešava i na neki način će biti procesirani ljudi koji su ovo javno preduzeće doveli u ovakvu tešku dubiozu. Po gradonačelnikovim rečima, javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo imaće punu podršku gradske uprave koja će pomagati ovom preduzeću da proširi svoje delovanje i radne zadatke na mnogo veću teritoriju što se tiče održavanja javnih zelenih površina, jer po njegovom mišljenju za to ima prostora. Takođe je dodao da se nada da će dobiti podršku kada su u pitanju prigradska naselja, da se od jula meseca umesto žutih vreća uvede novo pravilo sakupljanja smeća, odnosno da bude identično kao i u gradu, s tim da će se utvrditi cenovnik koji će biti prihvatljiv za građane. Po rečima Slobodana Miloševa, VD direktora JKP Čistoća i zelenilo, u proteklih nekoliko meseci se pokazalo da ovo preduzeće može da izvrši sve zadatke i obaveze koje su pred njega postavljene od strane osnivača. Ono što je dobra vest je ta da kažemo da smo prvo tromeseče ili kvartala završili sa dobiti od nekih 21 milion dinara. Nisu pravljeni gubici kao u proteklom periodu, odnosno protekle godine kada je gubitak preduzeća iznosio 16,5 miliona dinara za prva tri meseca i nadam se da ćemo nastaviti tim tokom. Velika je pomoć samog gradonačelnika, gradske uprave na angažovanju da izađemo iz ovih problema, ali i mi sami dajemo sve od sebe da prevaziđemo te probleme. U prva tri meseca ove godine Čistoća je, zahvaljujući restriktivnom programu, napravila uštedu od 13 miliona dinara u odnosu na isti period prethodne godine, jer je između ostalog potrošeno 277 tona goriva manje, a samo na gorivo JKP Čistoća i zelenilo uštedila je u prva tri meseca ove godine čak 75.000 eura. Moram da vam kažem da će lokalna samouprava u maju mesecu raspisati i javnu nabavku. Mi smo opredijeli sredstva iz budžeta grada Subotice, dodatna sredstva za opremanje javno-komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo u visini oko 9 miliona dinara. Sredstva njihova su dosta izrabovana, dosta potrošene. U tom smislu grad Subotice će pomoći JKP Čistoći da obnovi prvenstveno svoje sredstva za rad i na taj način da imamo kvalitetniju uslugu koja će biti pružena od strane javno-komunalnog preduzeća. Do sada se nije u tom smislu lagalo, smatram da je to bitno i grad Subotica će u maju mesecu da pomogne u tom smislu javno-komunalnom preduzeću. Isto tako ćemo pomoći u nabavku dva smećara da bismo na neki način mogli da poboljšamo i proširimo obim procesa rada javno-komunalnog preduzeća. Ono što je bitno još reći, to je azil za pse i mačke koji je u vlasništvu grada, ali je poveren Čistoći i zelenilu. Gospodin gradonačelnik i sama gradska uprava su dosta učinili na tome da saniramo tamo stanje i sada je azil doveden u tu fazu da je bio republički veterinarski inspektor i koji je sačinio zapisnik, pre desetak dana ga poslao u Ministarstvo poljoprivrede i očekujemo ovih dana i dozvolu da počnemo da radimo. Pri poseti selektivnom centru pri gradskoj deponiji, gradonačelnik je rekao kako je zadovoljan izgledom i radom istog. I je ovo na neki način možda i primer kako treba da izgleda. Naravno, mora mnogo da se to da se uradi. Dobio sam na neki način i informaciju od gospodina direktora da su
neke popravke koje su tu veoma skupe plaćene će verovatno morati da se preispitaju. Nekih preko 16 miliona dinara su plaćeni tu neki građevinski radovi koji ispostavilo se uopšte su bili nepotrebni ili su potpuno loše urađeni. I najavio pojačanje kapaciteta reciklažnog centra. Ove i sledeće godine, ali minimum 2016. godine, ovaj reciklažni centar gradu i JKP Čistoće donosi ozbiljan dobit i nadam se da će se u tom pravcu odvijati stvari, a ne da nam stvara troškove. I drago mi je to da je već u prva tri meseca ovaj reciklažni centar firmi donio 1,8 miliona dinara dobiti, a ne gubitke kao u ranijem periodu. Mislim da tu imamo dosta prostora da napravimo veliku zaradu za javno preduzeće, s druge strane i prihode za lokalnu samoupravu. Ja se nadam da ćemo uspeti sa nadležnima iz Republike da rešimo ove probleme oko otkupa plastike, oko otkupa papira i da na neki način to tržište bude uređeno, a da javno komunalno preduzeće ostvari zaista ozbiljne dobiti od tog posla.